Ćao. Zdravo. Ja sam Nemanja. Ja sam Vojislav, drago mi je. Također. Koliko imaš godina? Imam 44,5 godine. Tih i po je baš važno naglasiti. Jeste. Dobro. Koliko ti imaš godina? Pa ja imam 25 i 4 mjeseca. Ali to važno ti 4 mjeseca? Pa nije, ali kad si ti rekao, mislim da je ja... Na kvartal nešto računaš, pa da. Dobro. 25 i 1/3. Pa izgledaš kod imaš 25. Hvala. Ne čujem to često. Koliko se osjećaš da imaš godina? Osjećam da imam 35 godina. 35? Jedno 10 godina manje, otprilike. Dobro. Ja se osjećam kao da imam samo 5 godina manje, 20. Ne bih rekao. Što se osjećaš da imaš 20? 5 manje? Pa ne znam, prosto smatram da taj period u tih 5 godina nije bio nešto posebno, da se osjećam lošije, umornije nego što sam bio ranije. Aha, imaš istu energiju? Pa ja bih rekao da da. A ja nemam. Pa zato mislim... Iako nemaš isti nivo energije kao pre 10 godina, opet se osjećaš kao imaš tih 10 godina manje. Da, ali ne osjećam se kao da imam 20, na primjer, zato što nemam taj nivo energije. Nego imam na 35, recimo. Mislim, može biti da možda ja nemam taj nivo energije, ali da se poričem sam sebi. Da sam išao pa da, to je to. To je sve isto. Iako bi već onako 10 sati gledao da legnem da spavam polako. Imamo na sljedeći nivo. Mogu bi. Na čemu si zahvalan? Pa zahvalan sam na prilikama koje sam dobio kroz volontiranje. Koje su se pojavile tu. Da sam mogao da putujem na još neka mesta, da upoznam predobre ljude i da se s nekim još uvijek i družim. Na čemu bi ti rekao da si zahvalan? Ja sam zahvalan na mojoj porodici. Meni jako moja porodica znači zahvalan sam što oni postoje. Porodica ne znači samo par osoba koje to nešto živi, nego uopšte taj osjećaj i roditeljstva, i osjećaj i partnerstva, i osjećaj mirne jedne zone kad dođeš kući. Znam gdje ću biti kad dođem Znaš ko se čeka. Da, nije kuća, nego je dom, a ta porodica čini sve to. Pa sam zahvalan na mojoj porodici. Sad ti biraš, to tako? Mislim, možeš ti opet izabrati. Aj sad ti. Dobro. Šta te najviše nervira kod moje generacije? Pa, ne mogu da generalizujem. Ali primećujem neke stvari koje su možda drugačije od načina kako je moja generacija možda pristupala nekim stvarima. Ne mogu da kažem da me nešto posebno nervira. Ja se trudim da zaista imam razumevanje uopšte prema ljudima. A onda to razumevanje prema ljudima širim nekako, da imam razumevanje i prema generacijama, da. I dosta zavisi od mog raspoloženja. Kad sam neraspoložen, onda me sve generacije nerviraju. Da, onda sve smeta. Ali ako me baš teraš da ti odgovorim šta me to nervira, možda manjak neke samostalnosti. Samostalnost? Da, možda manjak nekih veština koje ja mislim da su prilično važne. Tipa, jedna mlada osoba, jedna osoba mora da zna da vozi bicikli. Jedna mlada osoba mora da zna da pliva. Jedna mlada osoba mora da zna kako se koristi krstaš, šrafciger i onaj preosmeti. Da. Jedna mlada osoba bi trebala da zna kako se menja baterija na slavini. Mislim da to nekad, kad naiđem kod mladih ljudi, ne znaju te neke bazične stvari, te neke bazične veštine, nekako tu se uznemirim. Ne mogu da kažem da me to nervira, nego se uznemirim, da. Recimo, to bi dakle bila rečenica kod tvoje generacije, mene najviše nervira manjak možda nekih osnovnih životnih veština, tipa popraviti nešto, srediti nešto, ne zvati majstora, skuvati ručak. Dobro. A što tebe nervira kod moje generacije? To što dosta njih se onako predalo da status quo kakav je ostane. Da su oni kao, pa sljedeće generacije će mijenjati situaciju, kao mi smo previše stari za to. Ali smatram da svako može da utiče, da se promijeni na bolje stvari. Nije važno koliko godina imaju. Pa dosta neki su se onako sad navikli na situaciju takva kakva i ne vide potrebu za nekim promjenom. Kao zato što meni je bilo super što bi ja menjao išta. Ako već razgovaramo, to jeste karakteristika starijih ljudi. Znači da se uspavaju. Mene recimo, ako me neko pita za 20 godina stariji od mene šta meni smeta, slična stvar,
da sa 65 nekako dignu ruke, skroz. Znači nema aktivizma. Zato me raduje kad dođu neki seniori, pa su nešto aktivno u volontiranju, to je zaista čini stvar, dodaje nekako na vrednosti. Ali da, možda je i zapravo, te to nervira ili ti je tužno što je tako? Pa malo me i nervira, zato što postoje opcije, evo, kao ovde, u Novosadskom volonterskom servisu, gde mogu da se aktiviraju ili prosto odluče kao ne želim. Ja bih se složio, dosta. Mislim, to bi bilo nešto najviše. Sad ima i onih sitnih stvari, ali to je, u odnosu na ovo, to je ništa. Ćemo sljedeće? Pa mogli bi. Ajde. Da, za koga misliš da te ne razume? To je, Boga mi, teško pitanje. Jeste. Smatram neki prijatelji da me ne razume na najbolji način kada pokušam da im objasnim zašto volontiram i zašto dolazim na takve aktivnosti. Zato što oni smatruju da, kao šta god da se radi, to treba biti plaćeno. Da treba dobiti neku novčanu nadoknadu za to. I kao, zašto bih trošio vreme da dođem na tako nešto, kad mogu raditi tamo i dobiti neke pare. Što mi onako pokazuje da malo ne razumeju poentu moje priče, zašto bi trebalo doći i volontirati. Za koga ti smatraš da te ne razume? Neki ljudi koji prosto ne dele slične vrednosti sa mnom, ali ja sam nekako tog stava da ne moraju svi da volontiraju, ne moraju svi da misle kao ja. Dobro, naravno, nije volontiranje za sve. Da. Ali nekako, ako pričamo o tom ličnom nivou, pa meni su važni ljudi koji me razumeju nekako, da onda zajedno budemo jači i snažniji, da se što bolje razumemo, da promenimo možda neke stvari. Ne nikakvu revoluciju, već male korake. Idemo na četvrti nivo. Jesmo se mi razumeli? Pa ja mislim da jesmo. Dobro. Ja sam nadam. Da li ima nešto što te brine? Da. U zadnje vreme, verovatno je to karakteristika godina, brine me zdravlje. Znači, brine me, hoću da budem zdrav. Pa mislim, ili imaš sad nekih težih zdravstvenih problema ili? Ne, nego, s obzirom na porodičnu anamnezu i sve, radim na tome da, kako se to kaže, da preveniram određene stvari, ali mislim da je to najveća briga. Lična. I naravno, svakodnevne one stvari što brineš za porodicu. Sad opet ja porodicu spominjem, jer su mi važni. Pa naravno za dobrobit i za bezbednost i sigurnost članova porodice, da. To su stvari koje me najviše brinu. A tebe? Šta tebe brine? Pa u ovom momentu najviše budućnost. Šta će se tačno desiti dalje? Jer opet sada treba da završim studije pa da počnem da se zaposlim negde. Pa onda kako će taj deo izgledati? Kako će uopšte taj prelazak iz ovako, da kažem, slobodnijeg viška slobodnog vremena u tako redovnih 8 sati dnevno dolaženje na posao i rada na neki način, kako će to izgledati i uopšte prosto šta će se dalje dešavati. Što kod nas, što u svetu, kako će to sve izgledati. Pa zar ne vidiš da je budućnost svetla? Pa jest, ali opet ima i tu moment. Znači, meni trebaju ove sunčane naočare sada, koliko je ta budućnost svetla. Ja sam sve obunut od sunca, tako da meni je malo mračnije. Što se menjeno? Nekako. Da vidiš kako je dobra budućnost u stvari. Koji bi savjet dao nekom mojih godina? Ovako iz mlađe perspektive to je malo teže odgovoriti. Jer kako dati savjet ljudima koji obično su dosta više proživjeli nego ti? Koji predlog im možeš dati, a da ga nisu već čuli? Još uvek možemo da promenimo neke stvari. Da se vratimo ono što sam ranije rekao. Da još uvek možemo biti aktivni. Da ne treba onako samo, da kažem, sesti i predati se. Da još uvijek imamo šanse da promenimo stvari na bolje. Sad u kom smislu, ostaje na vama. A koji bi ti dao savjet nekome mojih godina? Danas su me naučili da ne dajem savjete. Jer savjete nekako sačuvam za sebe. Znači, to je najbolje što bi ja sad nekome dao nešto. Šalu na stranu. Pa kao što sam malo pre rekao, budućnost je svetla. Sad što više nekako radiš na sebi i radiš sa ljudima oko sebe, što više deliš te neke vrednosti, to nekako počne tu nekako stvari da se meni. Dešava se neka magija i ta budućnost nije strašna uopšte. Hvala na ovom prelapom razgovoru. Hvala i tebi. Drago mi je da smo se upoznali. Također. Nadam se da ćemo još sređivati.